I dalje jutro radio televizije Stara Pazova, za slučaj da ste do sada spavali i tek od ovog trenutka uz nas, onda dobro vam jutro i dobro došli. Svakako je preporuka da ostanete uz nas do 9 sati, a po mogućnosti i duže. U nastavku programa pričamo o interesantnim radionicama koje nas očekuju ovde u Staroj Pazovi, a meni je zadovoljstvo i čast naravno da vam predstavim moju današnju gošću, Anđelu Milošević, psiholog. Anđela, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima, naravno. Biće interesantno ovih dana, počevo od ovog vikenda, pa u narednim danima u Staroj Pazovi. Tako je. Pripremamo za naše mališane nešto novo. Naime, u pitanju su radionice za decu, kreativne i edukativne radionice za predstojeći vikend, dakle subota i nedelja koje su pred nama, i očekujemo da će se deca prijaviti, da će doći da se družimo i da se igramo. Imaćemo i kreativne i edukativne radionice. Tako za je. Mlađe kreativne, za nešto starije edukativne. Tako je. Mi smo formirali dve uzrasne grupe. Uh-huh. Prva je uzrasna grupa za decu od 5 do 7 godina i druga za decu od 8 do 10 godina. Zato smo i, kažem, osmislili da budu kreativne i edukativne. Uh-huh. Kreativne pre svega za tu mlađu uzrasnu grupu, da bi oni više mogli da se zabavljaju i druže na taj način, a sa druge strane edukativne za ovu stariju grupu, da bi mogli usput kroz igru i druženje nešto i da nauče. Dobro, što se tiče kreativnih radionica vezano za ovu mlađu grupu, tu će akcenat da se stavi na igranje, na crtanje, na neke igrice već. Na ono što bi zapravo mališanima i moglo da bude interesantno. Imaćete, svaka radionica će imati svoju temu, da kažemo. Biće tematske radionice. Tako je, da. Prva tema koja nas očekuje i koja je planirana sada za vikend i za prvo druženje jeste timski rad. Upravo iz razloga da bismo decu uopšte uveli i upoznali sa radioničarskim oblikom rada, da ih upoznamo, to jest da se oni međusobno zbliže, upoznaju. To je to, znači i za mlađu i za uzrasnu grupu ove prve radionice će biti edukativne. Opet kažem, što se tiče mlađe uzrasne grupe, nekako ćemo raditi na njima približan nivo, tu temu obrađivati, timski rad, a sa starijima ćemo već na neki drugi ozbiljniji malo način raditi. Što će biti svakako interesantno, pogotovo za ovu mlađu grupu, recimo ako eto neko dete nije uspelo da se upiše u vrtić, ako nema brata ili sestru, ako je jedinac u pitanju, biće jako interesantno i pre svega dobro, korisno da eto deca u grupicama uče i da se igraju i da crtaju, da zapravo stiču taj timski duh. Tako je, to nam je prosto i bila ta neka početna ideja kada smo razmišljali šta bi mogli novo da uvedemo u dečju igraonicu Foka, i došli smo prosto na tu ideju da bi eto radioničarski oblik rada pre svega pomogao najmlađima da se oslobode, da razviju komunikaciju, da steknu nove prijatelje, jer kažem, pored glavnog cilja koji jeste da se nauči nešto, jeste pre svega da se dobro zabavimo i družimo. Upravo tako. U pizzeriji Foka u Staroj Pazovi, ovde u gradskom parku, biće organizovane radionice. To je bivši Stamevski, eto, za slučaj da neko ne zna. I upravo u delu gde i jeste igraonica. Imate i pravi ambijent. Da. Radionice, cena? Što se tiče cena pojedinačne radionice jeste nekih simboličnih, ali tako da kažemo, 350 dinara. Kada smo razmišljali o tome koja bi to cifra bila, prosto smo hteli nekako da približimo svim roditeljima eto, odebrali smo dakle cenu 350 dinara. Stvarno smatramo da je simbolično i da možda roditelji koji ne mogu često da priušte razne aktivnosti deci, to ovaj put urade. Sigurna sam da će ovo biti pun pogodak. Sami ste rekli, cena je zaista simbolična. Koliko traje? Da, vremensko trajanje je sat i po. Naravno, to neće biti samo teorijsko obrađivanje teme tokom sat i po vremena. Tu smo uračunali i određeni program, kao što sam rekla, druženje, zabave. Tu je uključena i pauza od tih sat i po vremena, tako da roditelji ne moraju da brinu da će deca previše da se umore ili bilo šta slično. Biće klinci u dobrim rukama. Tako je. Tokom tih sat i po vremena mi obećavamo da će biti u dobrim rukama i da će svakako nasmejani izaći sa radionice. To me raduje. Sigurno sam da će i odziv biti dobar. Kako možemo da vas nađemo, osim da dovedemo decu? Možete lično da dođete. Evo, sada je četvrtak, znači tokom današnjeg i sutrašnjeg dana još uvek možete da prijavite vaše mališane ili kada ste u prolazu ka parku.
Možete doći svakog dana, znači od 9 ujutru do 9 naveče radi igraonice, na taj način lično da prijavite dete ili možete na broj telefona 062-180-03-784, dakle isto u toku celog dana od 9 ujutru do 9 naveče. I kada startujemo? U subotu? Startujemo u subotu u podne, tačno u 12 časova. Za mlađu uzrasnu grupu, dakle, u subotu 23. maja, a starija uzrasna grupa 24. maja, isto sa početkom u 12 časova, tačno u podne. Odlično, dok mališani kroz igru uče, roditelji mogu nešto lepo da pojedu. Tako je, da sedu. Još nešto što bih želela da naglasim jeste da sa galerije u kafića Foka roditelji imaju mogućnost da gledaju svoje mališane u igraonici, tako da u svakom trenutku mogu da bace pogled, da tako kažem, da provere da li je sve u redu, da li funkcioniše svojim tokom. I to je to. Imaju kontrolu, ali sigurna sam da će biti zadovoljni. I mi se nadamo, verujemo. Anđela, hvala puno što ste bili moj gost. Hvala mnogo vama. Uspeha u daljem radu i eto, obaveštavajte nas kako teče. Hoćemo. Hvala vama što ste nas pozvali i omogućili eto, da i na ovaj način promovišemo i pozovemo roditelje da dođu. Hvala još jednom.